Danas ću vam pokazati kako da konzervirate slaninu u tegle. Ovako pripremljena može da traje i 3 godine. Prvo što će mi trebati je papir za pečenje. Ovako ga raširite lepo i poređajte na njega slaninu. Ovako ređite listove slanine jednu do druge. Odozgo ću staviti još jedan papir za pečenje. Uvijete ovako sa strane. I preklopite na pola. I onda uvijete slaninu. Evo ovako. I ovako umotanu slaninu stavimo u teglu. I na isti način uvijamo slaninu. Papir za pečenje i odozgo poređamo listove slanine. Poređala sam slaninu, odozgo stavljam papir za pečenje i sada ćemo je uviti. Stavljam u teglu i tako ćemo ređati dok imamo slanine. Napunila sam tegle i sada ću odseći ovaj papir koji viri iz tegle. I tako ću iseći sav papir. Ugurajte papir ovako u teglu. Vrhove tegle obrišete sa sirćetom. Tegle zatvaram sa poklopcima. Pripremit ću ekspres lonac. Tegle stavljam u ekspres lonac koji razvija temperaturu do 120 stepeni Celzijusa i vrlo je neophodno za ovaj recept. Moj ekspres lonac je zapremljen od 6 litara i sipat ću u njega litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i nameštam regulator pritiska da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. I nakon 90 minuta kuvanja otvorit ću ekspres lonac i izvadit ću tegle. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljena slanina traje 3 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!